U današnjem videu ćete saznati nešto što se dešava između svih youtubera, a da vi gledate to ne znate. Prvo pitanje postavio je Jovan. Da li ste nekada razmišljali da budete pederi? Čemu? Ja nisam razmišljao. Ja nisam razmišljao da budem gej. Ne? A ti? Nismo ljudi, ne razmišljamo da budemo ko hoće, neka bude, mi mu ne branimo. Aj zdravo. Koji tiktoker ga bi oženio? Po lepoti ili po pametnoći? Ma druže, po zgodnoći. Ja bi Teodora Popovska. Popovska? Ona tamo polovela. Ja je nešto zajebavao. Brate, ne znam, Vica će vam sad ubaciti kako devojka priča. Kod traktor, kao Ne, ja lično, znači nikada ne bih radila tetovažu. Meni to uopšte nije elegantno na ženi, znači ja to nikada ne bih radila, znači gade mi se onako kad ću žena, onako I sad, ovo što si video, znači... Mi kontamo da se ona sprda, ali jako iritantno. Jeste, loša je fora. Da li smo igre prevalili curu, isto je Vico X fan? Pa fora je ljudi kod toga što Vico i ja nikad nismo imali jednu samo, nekoliko od jednom riba imamo. Čemu ovo sad? Ti su prso. Ne, ljudi, naravno da ne, pošto ne bi ulazio u vezu. Nema razloga. Da, hoću da ono prevarim, nema smisla, ali ovako neke kombinacije, to se načinilo ko veza. Imamo koliko, 6 od jednom? 7. Da li imaš devojku, Gordenito, moraš da odgovoriš? Pa ne, on trenutno možda je budem imao ako bi ona želela. Ako bi ona želela. Ajde ti kada... Da li si nekada iskoristio devojku? Pa ja sam iskoristio njegovu sestru da se ja naslikam na tom rođendanu. Evo imate ovdje sliku. I ja sam ljudi iskoristio njegovu kevu da napravi doručak meni i njemu. Da, jutros. Ja znam mamu. Moram nešto... Mama! Nešto bitno. Samo bitno nešto da ti kažem, jako je važno. Današnji doručak je bio meni Goldenito jako lep. Dobro. I volimo te puno. Da, mnogo. Jeste da se ručak? Nećemo da, znaš, bit ćemo u gradu. Evo, javi se ljudima, pozdrav ih puno. Pozdrav svima. Veliki pozdrav. Ajde, ljubim te, mama, čujemo se. Ajde, Ćao, čao. Ako se veliki stomak kaže stomačina, kako bi se zvao veliki Merkur? Merkurčina! Sara kaže prvi kiss. Pa bilo je u osnovnoj školi, one kao one flaše kad se vrti, istina, masne fote. Meni je bio prvi kiss u drugom razredu s Anđelom jednom. Bili smo kod drugara i tu smo se i poljubili. Meni je bio piša Stonks. Stonks, kaže. Da li ste nešto ukrali od Kineza? Ja jesam ukrao kad sam bio kiderić, a ko me uči da kradem? Znao sam da si meke. Alo, kolega, dođi vamo s kosom. Ovaj bratić je profi lopu. Koliko smo krali kad smo bili mali od Kineza? Koliko smo krali? Da. Pa dovoljno da su bili u minusu. Kad sam bio klinac, ukrali smo čipsove, ono i rane. Uzeli su neki čips od 40 dinara i smo imali za lebo, brate. Brate, krao sam Kinder jaje, brate. Kinder jaje 120 dinara. Kada ste izgubili nevinost? Sa 11 godina. Ali ovo sad, brate, ne znam da li smiješ da ubaciš u video. Ha? Smiješ? Izvini, brate. Ja sam izgubio sa 16. Sa 11, ali nemoj ovo ubaciti u video, brate. Dobro. Ja sam sa 16. Ne, nemoj, please. Jel obećaš da ovo nećeš ubaciti? Neću. Jer bukvalno posle ovog klipa će se jako naljutiti, a bez prnje sad. Jeste li u vezi? Vas dvojica. Naravno da jesmo. Ako Vic oštani Goldenita ispričaju vic zajedno, ja ti ispričam vic. Da li to Golden vic? Goldenita baš vica Golden vic. Zlatan vic kao. Ako se nasmejete morate da lajkujete taj video. Ne znam vic. Čekaj, moram da se setim. Kako se zove buba koja živi u Nemačkoj? Buba Švaba. Nije smiješno, lajkujte video. Ako niste do sada, znaš koliko se zove bosanske bube? Kako? Porali. Ako ste niste subscribe-ali, ljudi, subscribe-ujte se, idemo na 80.000. Kaže, sa kojoj tiktokeru... Vi ste na Vicoštem kanalu u današnjem videu. Aha, stimaš već. Da. Tako da, naš konačan odgovor je ne. On ima konačan odgovor, on je u milioneru. Lajkujte. To je to, ljudi, vidimo se u nekom narednih videa. Subscribe. Aj, brate, pričaj. Ljudi, ako vam nije problem, subscribe-ujte se na moj kanal, bližimo se 80.000 sabova. Tako je, idemo, 3, 2, 1. Da. Druže, kakvi su ti to faci? Brate, ali ja sam sada popio energetsko piće kao Stevan, sad ću da letim. Aj pogledajte ljudi ovu facu. To je normalno, je ti to normalno? Da. Ta faca, brate, ajde pomeri se.
Nemoj, prebit ćete ovaj, vidiš da je neki gaser? Možda mi pogleba Zelaš. debelu, masnatu Kajganu? Iršlu. Ništa ljudi, to je to od ovog videa, nadam se da ste se bar malo nasmijali, da ste uživali u videu. Ako želite još ovakvih videa i s mojim drugom Goldenitom, lajkujte video, a mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada imate ogroman pozdrav Od nas, ćo! Vidi, iskrivio ove noćne retrovizore.